Konstitutivna sednica Gradske skupštine biće održana 20. avgusta. Ako epidemiološka situacija ne bude povoljna, sednica će biti održana u sali Doma kulture, kaže za televiziju Pirot gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Sednica je zakazana za 20. avgust u skladu sa zakonskim rokovima o konstituisanju skupštine. Čekali smo malo da vidimo i kako će epidemiološka situacija u Pirotu da se razvija. Zakazali smo je u sali Doma kulture, želeći da ispoštujemo rastojanje između odbornika, ipak 56 odbornika u velikoj sali u kojoj okupljamo i održavamo sednice. Po ovim merama koji su sada na snazi, nije moguće održati u takvim uslovima u velikoj sali skupštinskoj, zato smo to zakazali u sali Doma kulture. Ako se situacija bude popravila i te neke mere budu ublažene, onda ćemo se vratiti u veliku salu skupštinsku u okviru zgrade. Do sada je bilo neformalnih razgovora sa predstavnicima stranaka koje imaju odborničke mandate, ali se još nije zvanično razgovaralo o tome ko će biti deo lokalne vlasti, kaže Vasić. Prema rečima Vasića, naredne nedelje će se konkretnije razgovarati o tome ko će biti partneri SNS-u koji je pobednik lokalnih izbora. Mislim da ćemo sledeće nedelje možda i održati neki niz sastanaka formalne prirode sa svim listama koje su prešle cenzus, da razgovaramo o konstitutivnoj sednici i o rezultatima izbora i budućoj politici, kao što smo i radili prethodnih godina, ali neformalnih kontakta je naravno bilo, možda je još uvek rano da nešto o tome zvanično pričamo, sve će se verovatno videti na samoj konstitutivnoj sednici 20. avgusta. Podsećamo na lokalnim izborima koji su održani 21. juna, lista Aleksandar Vučić za našu decu osvojila je 36 od 56 odborničkih mandata. Lista Najbolje za Pirot, Odbranimo reke, Odbranimo Pirot, dr. Žarko Todorović 7, SPS 6 odborničkih mandata, lista Pokreta rođeni za Pirot, profesor Vladica Tošić, Pobeda za budućnost Pirota 4, Koalicija za Kraljevinu Srbiju, Pirot je za kralja, POKS, Monarhistički front, Miloš Todosijević 2 odbornička mandata i lista Srpska desnica, Pirot može bolje, Ninoslav Ćirić, osvojila je jedan odbornički mandat.